Poštovani sugrađani, poštovani prijatelji saborci, hvala što ste došli. Žao mi je što nas nije malo više. Hvala što ste došli, što imate osjećaj za pravdu, što znate šta je istina u cijeloj ovoj priči, u cijeloj ovoj agoniji koja je zadesila ne samo Željku u porodicu i Željka, nego čitav grad, jer je Željko srce ovog grada. I mislim da je to jasno, obzirom da je on već skoro deceniju se bavi aktivizmom, brani Ustav i svako koji je malo upućen zna otprilike šta je sve Željko radio za svoje sugrađane, ali i za celu zemlju i za svoj narod sve ove godine. Dakle, još jednom da ponovim, ovo je udar ne samo na Željka, nego na porodicu kao svetinju. To treba da znamo. Željko će izaći da li danas, da li za dve nedelje, on je sada već u zatvoru skoro tri nedelje, naravno nevin. I ja bih samo želela da kažem jednu jako važnu stvar. Pošto su manje više svi rekli sve ono što je trebalo da se kaže, ja neću da pričam, nisam pravnik, nisam apsolutno tu da pričam kao političar, ja sam tu da pričam kao Željkova nećaka, kao čovek, kao građanin ove zemlje, kao neko ko provodi ove dane sa Željkovom suprugom i decom. I želim da spomenem jednu stvar. Lazaru, njegovom starijem sinu, juče bio rođendan. Sedmi rođendan. Otac nije bio tu. Sedmi rođendan. I samo jednom u životu. I pitam se ko će da nadomesti to. Ko će da nadomesti dete tu i ko će da objasni zašto otac nije tu. Samo jednom je to i nikada više u životu. Za par dana Lazar polazi u prvi razred. Opet nema osa. Ko će to da nadoknadi? Pitam se. Ko će da nadoknadi? Samo jednom se polazi u prvi razred. Mi smo Lazaru kupili malo mače pre nekoliko dana, tako bi koliko toliko popravili ove sumorne dane, jer je mnogo teško. To su deca koja su još suviše malo da bi shvatila šta se dešava sa tatom i gde je tata. Njima je rečeno da se tata bori za dobre ljude sa nekim lošim čikama i da će se vratiti kada ih pobedi. Ovo su divna deca, jako vaspitana deca. Porodica Častvan je jedna jako srećna porodica. Oni žive u harmoniji, oni dobijaju mnogo ljubavi. Željko je divan otac koji hrani, koji kupa svoje decu, koji šeta, koji uspavljuje svog debelog na igralištu u Ljuljašci. To ste sigurno videli, on često objavljuje snimke sa decom i sa Damjanom kako ga uspavljuje i sa Lazarom kako se igraju. Dakle, on je jedan vrlo posvećen otac i divan suprug. I njihov mali raj se preko noći pretvori u pakao. Zato kažem, i ponovit ću još 100 puta, ovo nije samo udar na Željka, na jednog časnog, čestitog borca i čoveka, ovo je udar na porodicu kao svetinju. Željko je odavno targetiran, odavno. Borio se protiv migrantskog nasilja, borio se protiv medicinskog zlostavljanja, borio se da njegovi sugrađani žive bezbedno, sigurno u svom gradu. Bio je tu da pravno pomogne kome god je trebalo i ja to znam zato što sam stajala rame uz rame sa njim za vreme COVID terora. To nije toliko davno bilo i svi pamtimo šta se tada dešavalo. Dakle, nije mu bilo teško da ustane u sred noći, da ode da brani svoje sugrađane, da pomogne šta god, koliko god treba, kome god treba. Nikada, verujte, sve dok sam provodila sam dane i noći tada sa njim i sa tom našom malom ekipicom, neki od njih su tu danas, nikada mu nije bilo teško da pomogne svakome ko je bio ugrožen, koga su terorisali ili pisali prijave za nenošenje maski ili su imali problem zato što nisu želeli da se vakcinišu, jer Željko nije antivakcinaš i to molim vas jednom za svagda da shvatimo. Željko nije antivakcinaš, Željko se bori za slobodu izbora prilikom vakcinacije, Željko se bori za porođaj. U humanim uslovima. Željko se bori da njegovi sugrađani, generalno građani Srbije, žive u miru, da učini da ovaj
ovaj grad i ova zemlja bude lepša, da se lakše, bezbednije, sigurnije i mirnije živi. Tako je to obezbedio za svoju porodicu, tako je to želeo i za svaku drugu porodicu u ovoj zemlji. I molim vas da to imamo u vidu. I ponovit ću i ovo 1000 puta. Žao mi je što nas nema više danas. Željko je srce ovoga grada, on je heroj ovoga grada i može nekom da zvuči patetično. Može nekom da zvuči patetično. Stajala sam rame uz rame sa njim i znam ko je i znam šta je. Ne samo kao saborac, dakle ja, Željko je moj ujak, ja ga znam ceo svoj život. Kao mali je bio takav. Kao vrlo mlad, kao momak, on je uvek, on je pre mesec i pol dana branio devojku jednu u gradu koju je maltretirao neki dečko, to ni ne znate. Dobio je batine zbog toga. Posle su ga desetorica dočekala i istupa su ga tada zato što je branio devojku na sred ulice. To vam je Željko. To je Željko. Željko je neko koji je otišao sa porodicom na more. Izgubila se jedna devojčica sa Downovim sindromom. Željko je sve ostavio u tom trenutku i podigao ceo grad, ceo bar na noge i policiju i nadležne institucije da nađu devojku i našli su zahvaljujući Željku. Nikada! On se nikada time nije hvalio. Nikada se time nije hvalio. Neće puno pisati o sebi i svojim dobrim delima i svojoj humanosti, ali je pokazao na svakom koraku. Ne bih više da duži, ima njegova supruga nešto da kaže. Samo molim one koji su ga zatvorili. Ako imate imalo duše, obraćam se njima. Ako vam je ostalo imalo duše, obzirom da ste jednoj porodici, kao što rekoh, raj koji su imali preko noći pretvorili u pakao, tako što su ga uhapsili na sred ulice, upali u 10-11 časova u njegov stan, preplašili ženu i malu decu od 7 i 3,5 godine, zaplenili ne znam nije šta, i odveli ga, molim vas, znači nije dovoljno što je na takav surov i ponižavajuć način uhapšen. Molim vas, ako duše imate, vratite Željka njegovoj porodici. Tamo mu je mesto. Ovo velika metoda da zapamtimo nepravdu ovog grada. Molim vas, da ne zaboravimo da ne bude, da se ne završi naša borba u ovom danu i da smo mi sad kao nešto obavili i to nam je to. Hvala svim alternativnim medijima, svima vama koji snimate i prenosite ovo sve što, ovaj skup i ovo što danas govorimo. Željko nije mesto iza rešetaka, Željko treba da bude sa svojim Lazarom, sa svojim Damjanom i sa svojom Ivanom i da se vrati na slobodu, da bude sa svojom porodicom, samo tako i nikako drugačije. Sve drugo je surovo, neljudski, nekumano. Molim vas! Deca plaću za njim. Deca plaću za njim. Ivana, dođi. Znam da ti je jako teško. Molim vas, jedan aplauz. Sloboda za Željka Častvana! Da vas čuje, molim vas! Samo ću reći, nadam se da ćemo što prije vidjeti Željka na polju sa svojom ženom i svojom decom. Hvala vam. Tako je, sami. Okupili u ovom koliko broju. Žao mi je što nema više ljudi jer je podne i svi verovatno rade, što je razumljivo. Ne znam šta bih rekla, ovo je agonija koju ja i dvoji sinovi proživljavamo. Zaista je, ne znam, nedokučivo. Ne znam šta bih rekla. Osim da su dani dugi i ne znam. Borim se kako znam i umem, a za ostalo, eto, hvala advokatima Miloradu Mihajloviću i Milini Dorić i Jovani Stojković koji smo živi za Srbiju. Zaista, oni su svi stali koliko su mogli i uspjeli to da urade. I svima mama koji pratite na društvenim mrežama i dijelite. Drugo, ne znam šta bih rekla, sam hvala. Bravo.
Zato za kraj bih poručila, pošto motivacija hapšenja Željka nije ona za koju se izdaju, jel, ovi mediji režimski, da oni nešto skušavaju ustavni poredak, to su gluposti. Motivacija suštinska jeste lomljenje Željkovog karaktera, Željkove kičme, ali evo ja kao prijatelj Željkov vam poručujem, im poručujem da se to neće desiti. Dakle, držanjem u pritvoru Željka Častvana nećete promeniti Željka Častvana, ali ćete namučiti ovu ženu i ovu decu. I zato sloboda za Željka Častvana, a ja vas molim, on je ovde negde između ovih rešetaka, da jako uzviknemo Željko da nas čuje. Željko! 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 Željko!